Ulica Radovana Mićevića u naselju Stanovo do sada je bila kritična tačka. U toj prometnoj saobraćajnici posebno je bila ugrožena bezbednost učenika, pa su stanovnici tog dela grada više puta tražili da se postavi ležeći policajac. Novim načinom regulisanja saobraćaja, očekuju nadležni, bezbednost će biti znatno popravljena. Pokazalo se da naši sugrađani, nažalost, ne poštuju ograničenja brzine, dakle sve u cilju zaštite bezbednosti najmlađe populacije. Vrednost ove investicije je 90.000 dinara bez PDV-a. U parking servisu najavljuju da će narednih dana u ulici Radoja Domanovića postaviti stubiće, kako bi učenicima obližnjih srednjih škola bio olakšan prelazak preko te prometne saobraćajnice. Pored, dakle, medicinske, ekonomske i tehničke škole, iz razloga da bi se đaci koji idu te srednje škole upućivali na pešačke prelaze. A i za sve u cilju, dakle, povećanja bezbednosti, s obzirom da je ulica Radoja Domanovića jako prometna. U parking servisu ističu da će u saradnji sa nadležnim gradskim službama nastaviti da rade na podizanju nivoa bezbednosti svih učesnika u saobraćaju.